和钢集团有信心有能力通过新设立的和钢、塞尔维亚钢铁公司向斯梅代勒沃钢厂现有全体员工提供就业机会，并为斯梅代勒沃钢厂提供投资，通过必要的技术改造，发挥先进的生产技术优势，运营管理优势以及强大的国际市场掌控能力，将斯梅代勒沃钢厂打造成为装备档次显著提高、产品质量更加精良、厂区环境更加美好的现代化钢铁联合企业，成为中国以中东欧国际合作的样板工程，成为欧洲最具竞争力的钢铁企业。请各位记录下斯梅代勒沃钢厂今天的画面，并于今后的5年多的时间，每年年末参观斯梅代勒沃钢厂，见证它巨大的变化。 Danas je važan i veliki dan za nas, za sve nas. I ovo je veliki dan za vas, radnike Smederevske železare, i zaslužili ste takav dan posle mnogo godina neizvesnosti, posle mnogo godina razmišljanja, mnogo neprospavanih noći, hoće li biti posla sutra, hoćemo li moći da prehranjujemo svoje porodice. I zato vam čestitam na današnjem uspehu. Ovo znači da će da bude bolje nešto, ne samo neizvesnost. Za nas predstavlja jednu dalju sigurnost i budućnost za sve nas, samim tim i za naše porodice i za sam grad.